test. Milka. Nemačka i Milka u Srbiji. Mislim da ćeš morati pojedinačno da pokazuješ. Znači, ovo je, čekaj, ne mogu dvije da stavim. Ovo je naša Milka koju kupujemo ovdje. A ovo je Milka iz Nemačke koju je donela Radolina. Radolina nam je donela i tamo da iskoristimo priliku pa da vidimo koja je bolja. E, pošto se pričalo uvek, ono, stalno se priča kao nešto nije ista, da vidimo odmah da li je to tačno ili ne. Pa već na prvi pogled, evo ja već vidim veliku razliku. Šta vidiš na prvi pogled? Evo, samo gramaža. Odmah. Aha, gramaža, vi stvarno. Evo, samo gramaža. Nemačka, 100 grama. Sad mi je jasno ono. Srbija, 80 grama. Zašto? Ne da nam slatko da jedem. Pa ne znam, to već stvarno ne znam, ali eto, kod nas nema, znači uvek, baš smo jedva i nas. Zato smo mi vitki od Nemaca. Da. Jesu? No, jako smo vitki. Pa dobro, ipak je jest. Dobro. Evo, mogu sad ja da kažem drugu razliku. Ejo. Ono što je kod njih, na primjer, vrlo bitno, to je da ćete kod njih, vidite, ovo je sa onim kao lomljenim lešnicima i na njihovoj čokoladi piše da je sa lomljenim lešnicima. Kao što mislite u inostranstvu, svuda toliko detaljno idu u opis, mislim, svojih tih, da kažem, proizvoda. Dok kod nas, ne nade po koži, samo piše lešnik. Da li je krupan ili je sitan, nebitno je. Vidi sliku dole. Da, pa to vam je ono... Sad, da ne kažem kao, mi smo pametni pa ćemo sami zaključiti. Ne treba da nam se piše. Ovo? Što se tiče dve stvari, sada da vam pokažem bliže. Energetska vrednost, ovo je ovo. Da, ali dobro, to je sad i jasno, s obzirom da je ova 100 grama, a ova je 80. Ova, kako se zove, Nemačka. Ona ima 5% znači energetsku vrednost na 4 kockice čokolade, je li tako? Na 4 kockice, da. Dok ova naša ima 4%. Eto, to je još jedna razlika. 302 kilojoule je naša, 72 kalorije. Da. A Nemačka ima 379 kilojoule, odnosno 90 kalorije. Eto, znači razlikuje se i u energetskoj vrednosti. Da. I ono što još ja vidim ovdje, mislim sad stvarno da ne čitamo sve, malo je razlika u ovom rasporedu nekih stvari. E sad, na primjer, ovdje Nutrition Hope Tower, što god to značilo. Evo, ova dva znakića, mislim ovdje jedan znakić fali. Kod nemačke čokolade to postoji tu. Evo ovdje, ne znam stvarno šta je to, nisam stigla to da proučim, dok kod naše to, vidite da nema, mislim nema, eto toga. E, ono je sad što ćemo raditi, to je test, kako se zove, ukusa. Nenad će ovako da prekrije oči. Evo, ja neću da gledam koja je koja. I ja ću mu dati kockicu po kockicu, to je jednu kockicu od jedne, jednu kockicu od druge čokolade, pa da možda sam ispala iz kadra sad malo pre, pa da kako se zove... Evo, ne znam koja, nije bitno uopće stvarno. On kaže koja je bolja. Baš me zanima, ne zanima me da li uopće ima neke razlike, da li možete da se primijete. Tako ću i ja isto probati. Evo, neću ni u ruku, ali uzmi celu kockicu. Dobro. I daj mi, neću ni u ruku da uzeti, ajde. Samo da ja zapamtim šta sam ti dala prvo. Dobro. Pa nemoj da gledaš, ne vidim, pa ne vidim stvarno. Dobro, šta dopisuješ? Sad to progutaj lepo pa ćeš mi reći... Dobro, Milka. Milka sa lešnicima, samo ćeš mi reći koja ti se čini bolje. Da. Eto sad da je ovo... Milka je, dobro. Da je ovo otvorim. Da li ima neke razlike? Što se tiče ukusa? Mislim da je ovo druga kockica veća. Ukus je bitan, ne veličina. I malo manje slatka. Obez. Stvarno? Šta misliš koja je? Kao da je malo manje. Šta misliš koja je prva? Mislim da je ova prva, naša slađa i manja kockica, a ova druga veća. Pa da, zato si i provalio po tome, zato što je veća gramaža. Ne, osjeća se stvarno u ustima. E, ali to smo stvarno, to sam
sam ja gledala neki video, svi kažu da je, da je naša Milka mnogo slađa nego ovaj prava originalna, eto nemačka ili švajcarska, ne. Pa švajcarska. Mislim da, dobro. Ali kažu da je naša mnogo slađa. I koja se tebi ovaj više sviđa? Koju bi ti pre kupio, mislim sad? Pošto ja nešto ne volim pretrano slatko, onda bi manje slađa. Ovo manje slađa. Ajde, sad ću ja da žmurim, evo ti promešaj pa meni daj. A ne bi meni cijelo, meni daj samo da gledam. Dobro, tamo da ne provališ da ove... Pa ti sad, kako god. Samo recimo, eto. Naravno, ja sam trasio pa moram da napijem sranje. Dobro, lepa je. Super, ja volim. Mislim, ja najviše volim nugat, ali ovo je baš ono. Dobre. Sad ću se stvarno biti iznenađeni. Sad ja po debljini znam da koju sam probala prvu. Prvu sam probala nemačku, a drugu sam probala ovu našu, jel da? Da. Ali... Ja sam dosta slađen. Evo sad sam probao našu poslednju. A meni je baš obratno. Ja ne znam zašto. Ne znam zašto, možda zato što je veća količina čokolade. Ljudi, meni je nekako ova naša blaža. Ne, slađa. Ne znam. Čekaj, ovo je njihova. Mi više se lepo. Ovo je naša ili je njihova? Pa ne znam kada ti ispala se nekako. Njeri biti. Če, moram još jedan da probam, ali... Majka, kada se više lepo. Meni ova, kako se zove, nekako... Naša sada ispade blaža. Mislim, ne znam, sam ja zagrizla veći deo. Ne, ne, naša ima jače ukus. Čakaj, da probam da im nešto se prevarao. Ovo je nemačka. Da. Ima to nešto. U njihovoj čokoladi što je totalno drugačiji ukus nego naš. Ne znam da li zbog šećera, ali meni sad ova trenutno... Evo sad ću joj opet ponovo. Vidite ti ovu. Ali nema šanse da bi provali ovo. Čekaj, stani, stani sam, sačekaj ću. Definitivno, po meni je naša slabija, to jest ne slabija, malo gorča. Nešto ima totalno drugačiji ukus i meni iskreno ova nemačka mnogo bolja. Znači, ne znam, nekako je... Manje se lepo zubi. Mnogo bolja čokolada. Eto, to, ali ova naša je nekako meni blaža. Nije. Meni jeste, ne znam, iz nekog razloga ima nešto drugačije u toj čokoladi. Kao, u sredi nekako da je razblažena. Eto, ne što se tiče šećera, nego kao da je ta čokolada... E, eto to! Kao slabiji kakao, a više šećera. Eto to, eto, to mene buni, očigledno. Kao da je kvalitet čokolade ove nemačke mnogo, mnogo bolji. Malo me na Kinder ovo... Mene ne vuče ni na kakav Kinder, samo ta čokolada se baš mnogo više osjeća, znači kakao, u stvari se mnogo više osjeća kod ove nemačke nego kod naše. Kod nas je taj kakao blažni, zato meni je zavaralo. Pa mi se čini kao da je ovaj... Ali u principu ne bi provalio nikada. Ovo sad znamo da je jedna druga, ona pa... Ja bi provalila zato što definitivno da nešto nije u redu, zato što nema taj ukus čokolade toliko jake kao što je... Ali definitivno, eto, da kažemo da nemačka je čokolada bolja, po meni, jer tebi isto. Definitivno je bolje. Nije neka drastična razlika, ali ima razlike. Ali ima razlike, nekako je taj ukus čokolade puniji. Nešto ima što je bolje. I ovo našo se mnogo lepo zube. Ovo manje. Ja to nisam obrcala pažnju. Dobro, ti si uzeo celu kockicu čokolade, pa sad, mislim, eto, po tome možeš dve, tri, sad će, mislim, već je pojao pola. Tako da, Randelina, hvala, vaš će biti s listi na ono do kraja, skroz, u roku od 5 minuta. Da, baš mora da se onako žvačka, mislim, ja sam uzela mlađu količinu, ali naša je slabija. Što naravno ne znači da ne treba da kupujete i našu čokoladu, jer dobra je, mislim, u potpunosti. Eto, ljudi, ljubimo vas, ništa, vidimo se sa mojim čuvenim, onim kuvajućim videom, ne znači još malo da odmara. Pa onda i on kreće u konji. Da obećavaš. Nadam se da će ti oprostiti, oni toliko čekaju tebe. Pa ja samo lupetam i glupiram se, ne vole svi, neko voli ozbiljnost. Naprećemo nešto. Ti si ozbiljen. Naprećemo. Za razliku od mene.
Ajde, to je to, ajde, to je to.